prvo četvrtfinale u 117. ciklusu i pred vama, poštovani gledaoci, i prvi četvrtfinalni par čine Ivan Petrović i Ana Šurilović-Nikolovski. Ivane, dobroveče. Dobroveče. Kako ste večeras? Jeste li zadovoljni zbog pozicije na kojoj se nalazite? Da, jesam. Zadovoljan sam i spreman sam za takmičenje. Jeste li možda imali prilike da gledate epizode sa Anom? Nisam. Niste? Ozbiljna je. Da vam kažem, ozbiljna je. Ne su. Ja sa ovog mesta znam, neće vam biti jednostavno, ali mi se radujemo takvim emisijama, znači da će biti vrlo zanimljivo. Dobroveče, Ana, i vama. Dobroveče, hvala mnogo. Nema na čemu, spremni za nove poene. Kao zapita puška. To je dobro, to je dobro, to obećava. Da ne diram vašu koncentraciju, pa da počnemo, može? Može. Hajde. Hajde da krenemo u susret našoj prvoj igri. A prva igra, kao što svi dobro znamo, slagalica i prva slova će večeras birati Ivan. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. To su slova EŠ. Stop. Stop. AB. Stop. Stop. EŽ. Stop. Stop. EN. Stop. Stop. TO. Stop. Stop. NV. Vreme. I da čujemo koliko je slova u prvoj reči, Ivane, počinjemo od vas. 10. Kako je kod vas, Ana? Takođe. Da čujemo reči. Obavešteno. Obavešteno, vaše? Obaveštene. Nemamo ponovo dva slova O, s toga priznajemo Anjen reče. Pogledajte, naše neobavešten i sadrži 11 slova. Dobro, da vidimo druge slova. Ana, vi ste na potezu. Stop, stop, stop. I D, O. Stop. Stop, stop. V. Stop. P. Stop, stop, stop. Anja T. Stop, stop, stop. AVN. Vreme. A na drugi deo igre počinjemo od vas. Troj slova je? Os. Kako je kod vas, Ivana? Takođe. Takođe, da čujemo reči. Napadati. Napadati. Ista reč. Ista reč, aha. Dobro, poene pripisujemo Ani. A naše je navodnjavati i sadrži 11 slova. Sad ste videli. Videla sam, da. E, pa dobro, idemo dalje. Verujem da će se i Ivan i Ana dobro snaći i u okviru igre, odnosno u igri Moj broj. Počet ćete vi, Ivana, izvolite. Hvala. Stop. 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 Broj koji tražimo je 363. Stop. A koristimo brojeve. Stop. 8, 3. Stop. 4, 6. Stop. 20. Stop. Vreme.
Možemo da zaustavimo vreme, Ana? Može, dobro. Ivan je to već tražio? Ja 362. Aha, dva, dobro. Mislili smo da imate tačan broj, jer ste dozvolili prekidanje vremena. Dobro, Ivan, izvolite. Otvorena zagrada, 100 plus 20, zatvorena zagrada, puta 3, plus 6 puta 4, podeljeno sa 8. Da, brojevi su vaš fah, definitivno. Da vidimo kako je računao kompjuter. 20 puta u zagradi 6 plus 4 plus 8 zatvorena zagrada plus 3. Ana, na potezu ste. Da vidimo broj. Stop, stop, stop. 592. Stop. Koristit ćete brojeve. Stop. 3, stop. 1. Stop. 4, 9. Stop. 10. Stop. 100. Vreme. Prekidamo vreme, o? Da, da. Sad imate tačan broj. Dobro, Ivan, vi takođe. Ne. Ana je u prednosti, slušamo nju. 100 puta, otvorena zagrada, 10 minus 4, zatvorena zagrada, minus 9 plus 1. Odlično. Da vidimo kako je računao kompjuter. Skoro isto kao i. 100 puta u zagradi 10 minus 4, zatvorena zagrada, plus 1 minus 9. Evo nas na početku igre Korak po korak. Večeras je počinjemo na ovaj način. U imenu je pesme Beatlesa. Podmornica. Ne, Ana? Isto sam mislila. Evo drugog. Ima veze sa Šumadijom. Čaj. Ne. Da, ne. Ima veze sa uvrtanjem. Spirala. Ne. Šrak. Ne. Može da bude ples. Dalje. Ne. Tu je negde, jel? Šta vi kažete, Ana? Rock and roll. Ne. To je Pepsi s limunom. Ivana? Dalje. Twist. Twist, tako je. I ovo su poslednje dva. Junak filma Oliver ima to prezime, a stvorio ga je Charles Dickens. Twist and Shout, to je ta pesma Beatlesa. Šumadijski twist je pesma prljavog inspektora Blaže i Mileta Lojpura, a sama reč twist znači uvrtati ili uvijati. I evo nas na početku drugog dela ove igre, a neka rećemo ovako. U naslovu je filma Ridleya Scotta. Dalje. Redov. Ne. U pitanju je prestupna godina. Dalje. 2000. Po islamskom kalendaru je 897. 898. godina. Ana? 300. Ne. Dalje. Te godine je umro Lorenzo de Medici. Dalje. 1812. Nije. Završena je španska rekonkista. Dalje. Dalje. Jevreji su proterani iz Španije. Dalje. 1936. Ne. A Kolumbo je doplovio do Amerike. 1492. Eta, tako je. To je to. Postoji i film 1492. Osvajanje raja. Igru skočku počinje Ivan. I to kojom kombinacijom? Skočko, skočko, tref, tref. Tu imamo dva simbola od kojih jedan na dobro mesto. Skočko, pik, skočko, pik. Odlično, svaka čast. Odlično. Evo 20 poena. E, sad ste ozbiljno smanjili razliku, dobro. Ana, kad bi bilo isto, probajte. Da. Skočko, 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 tref. Dva pogođena, ne na dobro. Tref,
pik, pik, skočko. Dva pogođena. Tref, herc, herc, skočko. Tri pogođena. Tref, herc, karo, skočko. Isto. Tref, herc, zvezda, skočko. Tref, herc, tref, skočko. I evo novi 10 poena za vas. Idemo dalje. A sada počinjemo spojnice i to zadatkom iz oblasti literature i to se odnosi na Nobelovce. Povezivat ćemo književne Nobelovce rođene u srednjoj i istočnoj Evropi. Vislava. Šimborska. Elias. Kertész. Imre. Kertész. Henrik. Miller. Svetlana. Aleksijević. Boris. Pasternak. Herta. Miller. Česlav. Miloš. Aleksandar. Solženjicin. I Jaroslav. Sjenkević. 7 poena, nastavite vi, Ana. Elias. Seifert. Henrik. Seifert. I Jaroslav. Seifert. Ta je. Elias je Kaneti, a Henrik Sjenkević. U drugom delu spojnica traži se znanje iz oblasti filmova, odnosno povezivat ćemo crno-bele filmove i države u kojima su nastali. Sedmi pečat. I to je. Treći čovek. Italija. Umetnik. Italija. Ivanovo detinjstvo. Sovjetski savez. Čudotvorni mač. Italija. Kraljevci bicikla. Italija. Casablanca. Meksiko. Jedan dan života. Meksiko. Nosferatu. Francuska. I Rashomon. Japan. Ivane, nastavite vi. Sedmi pečat. Švedska. Treći čovek. Francuska. Umetnik. Francuska. Čudotvorni mač. Velika Britanija. Casablanca. SAD. I Nosferatu. Velika Britanija. Evo, mi ćemo povezati treći čovek, Velika Britanija, čudotvorni mač Jugoslavija i Nosferatu Nemačka. U ovom trenutku je 17 poena razlike, ali tek počinjemo igru ko zna zna i to ovim pitanjem. Jerevan je glavni grad koje države? Jermenija. Drugo pitanje glasi: Nedeljko Bilkić je poznati pisac za decu, pevač narodne muzike ili istoričar? Ivane? Pevač narodne muzike. Tako je. Treće glasi: Tuarezi su grupa plemena koja pretežno žive na severu kog kontinenta? Žive na severu Afrike. Ovo je naše četvrto pitanje. Kako glasi naučni latinski naziv od dve reči za čoveka kao vrstu? Ana? Homo sapiens. Tako je. Otvaramo peto. Koja država je napala američku bazu Pearl Harbor 7. decembra 1941. godine? Brži Ivan? Japan. Tako je. Da vidimo šta će nam doneti šesto. U kojoj životinji je u Homerovoj Odiseji čarobnica Kirka pretvorila Odisejeve ljude? U svinje. Idemo dalje. Koji češko-francuski pisac je autor romana Nepodnošljiva lakoća postojanja? Milan Kundera. Novo glasi. Koja stvorenja u istoimenom Hitchcockovom filmu napadaju stanovnike gradića Bodega Bay? Ivane? Ptice. Tako je. Da vidimo šta će doneti deveto. Heidelberg je grad u kome se nalazi najstariji univerzitet koje evropske države?
Ivane? Nemačke. Tako je. I da vidimo poslednje pitanje. Za koji naš fudbalski klub je najvećim delom karijere igrao Milo Šestić? Recite. Crvena zvezda. Tako je. Sada je u vojstvu Ivan, ali asocijacije mogu da preokrenu sve ili neće, vidjet ćemo kako će biti. Ivane, počnite. Hvala. A4. Prihod. Klona, porez. Ne, Ana. A3. Informacija. Izvor. Tako je. Konačno bi bilo? Konačno voda. Ne. B4. Kult. Klona B, ličnost. Tako je. Izvor, ličnost. Ili idemo dalje? Dalje. V4. Vreme? Šta će? Konačno karakter. Ne. V3. Sistem? Klona V, vrednost. Ne. V2. Jura? Po 2 doba. Ne. V1. Kreda. Klona V, period. Period, tako je. Šta bi bilo konačno? Konačno doba. Ne. G4. Sedma. Pod G, sila. Ne. G3. Moderna. Umetnost pod G. Umetnost, konačno je. Dalje. Ana, šta vi kažete? Izvor, ličnost, period, umetnost. Dalje. Ivane? Još uvijek ništa. Konačno era. Nije. Probajte, Ana. Pokušajte. Ne. Pokušajte vi, kako ste rekli? Ništa dalje. Ne? Ana? Dalje. Ne, evo. Istorija. Istorijski izvor, istorijska ličnost, istorijski period i istorija umetnosti. Počinjemo drugu asocijaciju, to poljem koji bira Ana. B4. Euripid. Dalje. B3. Eshil. Kolona B, Grčka. Ne. A4. Crna. Pod A, rupa. Ne. A3. Branislav Nušić. Kolona A, dama. Ne. A2. Aristofan. Dalje. B2. Sofokle. Kolona A je komedija. Jeste, a kolona B? Basna. Ne. B1. Nesreća. Pod B, tragedija. Tako je. Komedija, tragedija. Konačno drama. Nije. V4. Zelena. Pod V, dolina. Ne. V3. Kupus. Pod B, salata. Jeste. Konačno urnebes. O, tako je, urnebes, tako je. I rešenje kolone G je nered. Izraz urnebesna komedija, urnebesna tragedija je film po scenariju Dušana Kovačevića, urnebes salata, urnebes i nered su sinonimi. U prvom četvrtfinalnom susretu pobedio je Ivan Petrović i to tako što je osvojio 108 poena, dok je Ana Šurdilović-Nikolovski osvojila 94 poena. Još jedno vam čestitam. Hvala. Kako je to lepo kad se pravi takav kontinuitet. Od igre ko zna je krenuo vojstvo ili ne pamtim dobro? Jeste, tad je rezultat prešao u moju korist. Eto, jedno slovo u rečima. U principu ovo je situacija koju gledaoci vole, a takmičari ne vole. Da. Tako da, to je to. Kako ritam srca u ovom trenutku? Sad je dobro. Poprilično. Aha, nije, još uvijek se nije spustilo. Nije, nije. Da, da, da. Ali ste nevjerovatni kako se držite odmereno, hladno, ništa se to ne vidi, da. Urnebe salata je li karakteristična za Niš i uopšte za taj ideal Srbije? Pa volimo ju s pljeskavicu, zrošti. To vam je pomoglo za ovu drugu asocijaciju. Pa da. Recimo, jel da? Dobro, Ana, razlika je mala u ovom trenutku, dostižna. Je li to motiv? Jeste, naravno. A, dobro, dobro. Da smo da se borimo. A, tačno, u pravu ste, dobro. U pravu je, Ivan, gledalci ovakve partije vole. Da. Volimo i mi koji pripremamo ovu emisiju i realizujemo, tako da se radujemo vašem drugom susretu, koji će biti na programu sutra uveče u 7 sati, poštovani gledalci, i to je pozivnica da budete sa nama. Do tada svako dobro vam želim.